gotova. Za savremena. Da. Za savremena. Isto tako skulpturu. Za savremena. A muzika, ona ne postoji. To je sve muzika. Ne čujete nešto? Dok tu muziku ne čujete, dok ona ne oživi, znači ne uživate za muziku. E sad, svaka od ovih knjiga, a to je ovo sve opetske, sve opetske, ako svaku u toj knjigi imate toliko problema da ga rešite, jel? Onda morate da dođete do toga, aha, jedino tako se može interpretirati. Ne, a to tako radi ovaj, a to tako radi ovaj. Ne, tako ja radim. Jer ja imam svoj palac, ja imam svoj DNK, ja imam svoj hod, ja imam svoje kretnje. Ja ne mogu da imitiram nikoga. Sve to falš. I ta interpretativna umetnost u stvari... Čak i ako napravim lepe gestove, šta znam, to je sve prazno. Gdje mora da izađe iznutra. Ako hoćemo da pravilno priđemo na stvari, moramo ući u suštinu. Ja prvo, kad treba da radim u operu, onda prvo uzem celu pročitati. Morate znati tačno o čemu se radi. I vi to tražite i od izvođača, odnosno pevača. Evo vidite, vi u stvari dajete te... Koju god operu ja radim, moji pevači, solisti dobe ovo. Čitam pevačima s kojima radim Verdijeve opere. Čitam pisma Verdijeva koja je pisao o tim delima. Što su veoma indikativna. Piše pevači, pazi, noć je, svi spavaju. To je inače mater. Ceo duet mora biti izgovoren sotno voće. Niko se toga ne drži. Znam. Ali tamnim glasom koji stvara užas. Znači ne samo pevati, nego čak možeš da ga farbaš, to onda bi dobio te užas. Macbeth jedino u jednom momentu uzbuđenja kazuje nekoliko fraza glasnim i širokim tonom. Ali sve će što naći objašnjeno u notama. Niko to ne vidi u notama. Znam da uvežbavate Macbetha, a pošto je to opera koja me najviše interesuje i više nego ostale, dozvolite mi da vam o tome kažem nekoliko reči. Partija Lady dodeljena je Tadolinijevoj i iznenađen sam da ju je prihvatila. Vi znate koliko cenim Tadolinijevu i ona to sama zna, ali u našem zajedničkom interesu smatra nužnim da se o tome malo razmisli. Tadolinijeva posjeduje suviše veliki kvalitet za tu ulogu. Opa! To ćete možda smatrati apsurdnim. Tadolinijeva ima dobrostiv i lep izgled, a ja bih hteo da imam ogavnu i ljutitu Ledi. Tadolinijeva speva besprekorno, ja bih želeo da Ledi ne peva. Tadolinijeva odlično, jasan, svetao, snažni glas, a ja bih želeo da imam Ledi sa hrapavim, sirovim, prigušenim glasom, praznim. Aha, prazni glas. Glas Tadolinijeve posjeduje nečeg anđelskog u sebi. Glas Ledi mora imati nečeg đavolskog. A mi, Italijani su pevaju to sve. Glavno da je to ne. Znači, nije to samo pevaš pijano, forte, nego izraz je važan. Izraz, pa možda bilo malo jače ili slabije, ali izraz. Ti moraš znati šta pevaš, o čemu pevaš i šta govoriš. Čekaj. Basta ovo. Ne znači jako, ne samo. Kao dirigenta mi je bilo ovako. Meni je bilo najupečetljiviji, ljudski domet mi je bio najupečetljiviji kad su pevali u Rusiji, u sred Moskve. Pevamo liturgiju, dokačevu. Ja vidim hor nešto pevaju, oni pevaju. Vidim počeju hor. Suze i mirno. Počnem jadno gutam. Završimo tu
liturgiju, okrenem se, a cela sala maramice i plaču. Jer mi kad smo došli kao gosti tamo, onda su nam pevali su nam Rahmanjinova Ksenošno Evdenije, ali bez teksta. Nije se smio tekst pevati. Razumijete što? Sad mi će iz dvoja kraja, što su mi pevali toliko nadahnuto, to je jedno. Drugo, što su konačno čuli sveštenika koji peva, a ne i pevaju, čuju staroslavenski. Konačno. Ja jako volim na pamet da djelujem. Negde ne smijem, opet je to jako opasno. Jer tu možeš pogrešiti, pa možeš se snađeš. Ja sam doživio nekoliko, ne ja, nego moj kolega, nekoliko strašnih stvari koje ne želim nikome na pameti. Ista stvar je sa oratorijumom, hvala, ne. Gdje god su solisti, to pratiš. Ali da sam ja sam, nema šanse da ja pogrešim sam. I tu, zašto? Jer onda gledate ljude. Ja ih pratim, očima ih pratim. Dajem mu znak očima, ne trebam da mu dajem znak rukom. A sad te režiraš. I sad gledam ga očima, ali onako kako bih htio da on odsvira. Blage oči. Oči koje su pečetljive, koje su ostre. I ono sveti u mom licu šta ja hoću. Kad vi uhvatite ansambl, onda ansambl uhvati publiku. Kad je publika uhvaćena i ansambl, vi možete ovako da dirigujete. Orkestar hoće pevati tako kako vi želite, ne kako dirigujete, kako želite. I to osjeti publika i publika od jedan puta, onaj koji ima to u sebi, on će da doživi lepotu. Lepotu. A to je naš cilj. Pa to je cilj umetnika da ljudima pružimo 2 sata duševnog uživanja.